Još jedan put, veoma sam srećan što smo mnogo toga dobrog potpisali danas i čini mi se to danima ćemo morati da objašnjavamo ljudima šta to sve znači, ali će moći da vide i na, pre svega, prelazu Preševo-Tabanovce, ali i kada budu išli u Albaniju, ali posebno važno za privrednike, za naše ljude koji se bave proizvodnjom, poljoprivrednike takođe, ali je, rekao bih, važno i u smislu daljeg očuvanja stabilnosti u regionu, mira i mislim da su mnogo, mnogo važni. I naravno što se tiče ubrzanog ekonomskog razvoja, mnogo važni dogovori postignuti, posebno kada imate u vidu činjenicu da sada onaj koji ima radnu dozvolu ovde u Tirani, bez ikakvih problema, dakle samo pritiskom ili ulazom na aplikaciju, ima pravo da radi i u Srbiji, i u Severnoj Makedoniji, i obrnuto, dakle, to su velike stvari, posebno što nama nedostaje radne snage, nama nedostaje mnogo radne snage, i sa druge strane, sinoć smo mi razgovarali, bio je Siniša sa mnom, pa i Bane jednim delom, dakle, mi smo razgovarali ovde sa dosta albanskih biznismena, oni su ljudi, oni stvarno žele da ulažu svoj novac, ljudi koji su napravili mnogo toga i neki od najbogatijih ljudi ovog regiona, dakle, i hoće da ulože u Srbiju, oni su presrećni zbog ovoga, tako da ja sam stvarno zadovoljan i ovo je nešto o čemu smo maštali, na čemu smo dugo radili, mnogo toga napravili, čestitam još jednom našim timovima koji su pre svega u Nišu taj veliki pomak napravili, na nama je bilo samo da to politički poguramo i da tehnički zaključimo, tako da još jedan put i hvala domaćinu našim i hvala Zoranu Zajevu na podršci, ne samo na podršci, već na sveukupnom radu na ovom projektu, vizionarskom projektu, projektu budućnosti i uveren sam da će gospodin Kovačovski ili bilo ko, bilo kada da bude na vlasti u Srbiji, Severnoj Makedoniji i Albaniji nastaviti sa tim.